Panta Petrović iz Pirota je, kako kaže, samo odjednom precekao i odlučio da normalan život u gradu zameni pećinskim. On je sebi tu napravio krevet od slame, jastuk od pruća, stoji klupe, mesto za logorsku vatru i kaže da mu je to sasvim dovoljno. Najbitnije je da živi slobodno. Čoveka, žene, deca čuva voda, hrana i vazduh. Ovde se ja zdravo hranim, ovde nema ništa veštački kod mene. Prelepa priroda, čista reka i cvrkut ptica za Pantu su mir koji nema cenu. On nosi posebnu garderobu koja je kruta i oko nogu uvek ima vezane konopce kako bi se spasio od zmija sa kojima se često susreće. Najteže je bilo da se odrekne kupanja. Najteže je, znači, 6 meseci da se ne kupate uopšte dok koža sve uhvati masnoću. Kad uhvati koža, zamasti se, onda nema opasno, onda si prešao taj period. Interesantno je da silazi u grad jer tamo ima improvizovani kućerak gde čuva već 8 godina divlju svinju Maricu, 10 koza i kokoške. On je nekada radio u inostranstvu i od zarađenih para Piroćancima napravio 3 pešačka mosta. Ovaj Pantin most nam mnogo znači. Da nije njega, morali bi da obikaljamo. Pa koristimo ga, prolazimo često tu. Većinom tu prolazim, mada sam dosta udaljen, ali mi je bolja veza sa zgradom. Bog je rekao, Paki, sa parama ne možeš da kupiš zdravlje. Znači, preće ti je zdravlje, a pare ostavi. Para je đavo. I zato sam ja odlučio, celog života što sam radio, sve sam uložio u mostovi. Panta je u Pirotu prava atrakcija. Svi ga poznaju i kažu da je pre svega dobar čovek.